ako vi dobijete, na primer, podsticaj i sufinansiranje u izgradnji kanalizacione mreže u Krupcu i Poljskoj Ražani, to je pomoć države koja ide zaista poljoprivrednicima. Ako posle toga ta pomoć izostane, pomoć je smanjena i tako dalje. Dakle, mi smo uradili svoj domaći zadatak i radimo ga. Dakle, višestruko smo povećali novac za poljoprivredu i povećavat ćemo i dalje. Radimo na infrastrukturi u selima, pa pogledajte, ja stalno pričam, pola Beograda, cela Kaluđerica, nema kanalizaciju, a mi uvodimo kanalizaciju u selo. Evo, ove godine ćemo krenuti i ono što smo obećavali ranije, uvođenje kanalizacione mreže u selu Izvor i u selu Berilovac. I tu ćemo se, na primjer, obratiti Ministarstvu poljoprivrede i Direkciji za vode da nam da deo novca da sufinansira tu izgradnju kanalizacije. To je takođe direktno pomoć ljudima da ostanu na selu i da se bave poljoprivredom i da bolje žive. Dalje, brendirali smo neke proizvode, kao što je pirotski kačkavalj, pirotski ćilim. U mnogome smo uradili na prepoznatljivosti pirotske peglane kobasice i evo vam jedna ekskluzivna vest koju mogu da kažem sa rezervom, jer sam je dobio od naše službe, nisam je lično proverio, da je Vučić u poseti, premijer Vučić i predsednik novoizabrane Srbije u poseti Kini, u korpi domaćih proizvoda iz Srbije, odneo dva pirotska proizvoda, to je pirotska peglana kobasica i kačkavalj, što je velika stvar i za srpske proizvode uopšte i za nas. Dakle, učinili smo da su neki naši proizvodi prepoznatljivi, ne samo na nivou Pirota, regiona i Srbije, nego i daleko šire. Uključili smo mnoga ministarstva, mnoge ambasade u celu tu priču i tako dalje, i tako dalje. Dakle, nismo uradili samo ono što možda neko direktno vidi, a to je da dajemo podsticaje, a isplaćujemo ih svakodnevno. Znači, svakog dana, kada pogledate izveštaj o plaćanju iz budžeta grada Pirota, ima minimum desetak korisnika koji su dobili subvencije. Jutro sam pogledao, ima ih minimum desetak koji dobijaju subvencije od našeg fonda za razvoj poljoprivrede. Naravno, treba ispuniti uslove i kriterijume da bi dobili te subvencije, ali mi svakog dana pomažemo direktno ljudima.